Ova četiri slatka kučeta nađena su pored obližnjeg puta. Nažalost, neko od nesavesnih građana rešio je svoj problem. Za kratko vreme ovo će biti problem našeg grada. Kučići su trenutno našli samo smeštaj. Vi ste ove kučiće našli ovde. Koliko su dugo bili u kanalu? Juče sam ja zatekao posle podne, pošto već deo dana nisam bio kod kuće i pogubio sam ih. Vi ste ih i smestili kod vas? Da, privredni smeštaj kod mene. Ako neko je zainteresan da ih trajno smesti, bio bi zahvalan. Vaše mišljenje o ovako nesavesnim građanima? Ljudi misle da su tako rešili svoj problem bacajući da li smeće ili ovako živo stvorenje pored puta, misle da su rešili svoj problem, ali to nije rešenje. Ostavljajući kučiće na ulici, nesavesni građani lišavaju ih hrane, vode, redovne nege kakvu imaju ostali kućni ljubimci. Tragajući za hranom, psi lutalice se kreću kroz naselja, okupljaju se uglavnom oko kontejnera, često i oko trgovina, pekara i škola. Izgladneli, neretko dovode građane u neprijatnu situaciju. Nisu mene, nego su napali moju komšinicu, vozila bicikli i napali je njih 7 komada, ona je izbrojala, jadna pala, polomila nogu i od toga je umrla. Ne, ja obožavam pse, tako da meni to ne smeta. Nisam. U stvari jesam, ali ono, nisu toliko neprijatno. Ja se kerova ne bojim, to ko se bojim, nek se s njima plati. Dobro, ima i puno, to radi dece je sramota. I to namjerno ljudi puštaju. Ja nisam, ali znam ljude koji jesu i treba to svakako rešiti. Upravo imam jednog, ali hoću da ga pripitomim na bivšoj ciglani. Idem sad, sino sam mu dao vode, idem nosim mu sad hrane. Da ćemo se družiti u budući. Na sreću, postoji jedan broj građana koji brinu o napuštenim životinjama u okviru svojih mogućnosti. Hranimo ih što ispred lokala po ulici, inače idemo i na Babski put i po selima hranimo pse, kupujemo pecivo po pekarama, ali problem je to što naš standard u Šidu, oni imaju zabranu rada, ali ipak hvataju pse iz Šida, tu iz centra, i onda ih odvoze, ostave ih na Lipovaču, na Babski put, na jezero, bilo gde, i onda nijedi ne mogu da se snađu. Tako da suprug i ja sednemo u auto, idemo, hranimo ih neke i vratimo nazad, i to je problem. Ja se nadam da će se u skorije vreme nešto rešiti, pošto su nam u opštini obećali da će se napraviti azil. Ja iskreno se nadam da će nešto biti. Prva sam tu koja će volontirati, znači sve što radim, radim iz ljubavi i ništa zbog para. Pored ovih pasa lutalica o kojima se ja brinem, suprug i ja imamo od svojih 12. Tako da generalno volimo životinje, pored pasa brinemo se i o mačkama. Osim hrane, koliko možemo sami da priuštimo i tu veterinarsku negu, doduše imamo stvarno dobrog veterinara koji nam izlazi u susret i koji ne naplaćuje, samo naplati taj materijal koji mu je potreban. Ali kao što vidite i sami po Šidu ima jako puno pasa koje ljudi šetaju, koji su kupljeni, koji jako puno koštaju. Umjesto da uzmu sa ulice, oni će biti zahvalni zbog toga. Problem pasa lutalica u velikoj meri bio bi rešen kada bi vlasnici koji više ne mogu ili ne žele da drže ljubimca u svom domaćinstvu pronašli drugog udomitelja. Baš kao što je to mogao učiniti nesavestan građanin sa početka naše priče koji je ostavio 4 mala kučeta i prepustio ih pasijem životu. Ako se ne nađe trajni smeštaj za ove slatke ljubimce, postoje samo 2 opcije. Ili neće preživeti ili će postati opasnost za naše sugrađane. Nažalost, ovakvi problemi morali bi zakonom da se reše. Za Kopernikus televiziju Šida, Blaženka Đerčan.